periodu od 1. januara do 10. oktobra ove godine u saobraćajnim nezgodama u Republici Srbiji poginulo je 365 ljudi, što je za 15% manje u odnosu na isti period prošle godine, kada je poginulo 427 ljudi, osoba. Takođe, beležimo smanjivanje broja povređenih učesnika u saobraćaju za 9% za isti komparativni period prošle godine. I pored toga, što ti podaci govore da smo ostvarili najpovoljnije stanje bezbednosti u poslednjih 5 godina, ne možemo biti zadovoljni jer gubitak i samo jednog života ili teška povreda, makar jednog učesnika u saobraćaju, nisu prihvatljivi za nas. Vizija nula stradalih u saobraćaju mora biti prioritet svih nas. Sve obimnije izveštavanje medija o saobraćajnim nezgodama stvorilo je percepciju javnosti da imamo katastrofu na putevima. Treba reći da je stanje bezbednosti saobraćaja u ovom trenutku daleko povoljnije, a da policijski službenici saobraćajne policije svakodnevno i u svim vremenskim uslovima ulažu maksimalne napore na unapređenju stanja bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji. U tom smislu, aktivnosti saobraćajne policije u kontroli saobraćaja prioritetno su usmerene na otkrivanju i sankcionisanju prekršaja koji najviše doprinose nastanku saobraćajnih nezgoda i težini njihovih posledica. Od početka ove godine saobraćajna policija otkrila je 930.230 prekršaja, od kojih su 418.873 bili prekršaja prekoračenja brzine. Broj otkrivenih prekršaja prekoračenja brzine povećan je za čak 30% u odnosu na isti period prošle godine, što je veoma značajno, imajući u vidu da je brzina najčešći uticajni faktor saobraćajnih nezgoda. Pored toga, 42.812 vozača isključeno je iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, od kojih je više od 7.500 zadržano u službenim prostorijama, jer su zatečeni da upravljaju vozilom sa više od 1,2 promila alkohola u organizmu. Da bismo suzbili glavne uzročnike saobraćajnih nezgoda, potrebno je da svi zajedno preuzmemo odlučnu akciju, sprečimo tragedije i ogromnu ekonomsku štetu. Prioritet nam mora biti na projektima i aktivnostima koje doprinose većoj bezbednosti na našim putevima i uveren sam da će novi način finansiranja tome i doprineti. Izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima značajno je promenjen način finansiranja unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima. Nastavljamo sa principom nebezbedni finansiraju bezbednost. U sledećoj godini u bezbednost saobraćaja i sistem bezbednosti u Republici Srbiji biće investirano oko 2,5 milijarde dinara. Na nama, svim učesnicima u ovom procesu unapređenja bezbednosti saobraćaja, da ova sredstva namenski, planski i odgovorno utrošimo, kako bismo dostigli naš cilj da Republika Srbija po bezbednosti saobraćaja na putevima bude među 10 najbezbednijih zemalja Evrope. Osnovni preduslov za dobre rezultate akcije koje sprovodimo jeste podizanje svesti građana o opasnostima i posledicama do kojih dovodi neodgovorno ponašanje u saobraćaju. Moramo dopreti do svakog građanina, probuditi im odgovornost i osnažiti svest o tome da odgovornim ponašanjem i poštovanjem saobraćajnih propisa čuvaju sopstvene živote, živote svojih najmilijih i živote ostalih učesnika u saobraćaju. Upravo u ovom procesu lokalne samouprave imaju vrlo značajnu ulogu. Kroz kontrolisano, opravdano i usmereno finansiranje aktivnosti i mera za povećanje bezbednosti u saobraćaju, od lokalnih samouprava očekujemo bolje rezultate i snažnije uključivanje u ovaj proces. Kroz ovaj model finansiranja naročito korist imaće manje sredine, koje će moći da apliciraju za značajne projekte, koje ne bi mogli da realizuju iz svojih skromnih novčanih sredstava. Lokalne samouprave najbolje poznaju okolnosti, opasnosti, potrebe, ali i načine kako da dopru do članova vaše zajednice, kako bi postigli što bolje rezultate kroz programe unapređenja bezbednosti u saobraćaju. Kroz konkurse koji će biti raspisani, opredelit će se sredstva za svaku lokalnu samoupravu u Srbiji. Na vama je, na svima nama, da odgovornim i savjesnim ponašanjem maksimalno iskoristimo finansijske mogućnosti uređene izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti saobraćaja, na putevima i pokažemo da vizija nula stradalih u saobraćaju jeste prioritet naše države.
Želim vam uspešan nastavak rada. Živela Srbija.